Nedelje je negde oko 11 časova. Krenuo sam u Topli Do. Bilo je ovih dana dosta medija, međutim, ja sam čekao da se situacija što se tiče Toplog Dola donekle ne da smiri, već da se neke stvari pojasne i da sa ljudima koji tamo, kako kažu, brane svoju reku, razgovaramo. Mislim da ova priča koju ćemo raditi tako da čujemo ove strane, trebalo bi da široj javnosti pojasni neke detalje i iz jednog neutralnog, korektnog ugla ispriča priču o meštanima, o ljudima koji su ovde rođeni, o onima koji žele da podrže ljude koji se bore, da na onaj najiskreniji, najistiniti način pokaže trenutnu situaciju. Nadam se da ćemo uspeti u tome. Ovo je Topolovska reka. Voda ove godine. Evo pogledajte. Malo vode ima. Nema kiše, suše. I ona izgleda ovako bez dažnjeva. Ova predivna reka u kojoj ima pastrvke, rečica. U kojoj biljni životinski svet nalazi svoju nadu za život. Izazvala je veliko interesovanje i podelila ljudi. I smo krenuli u Topli Do u želji da ispričamo priču o ljudima koji brane ovu reku, ali da čujemo drugu stranu. Gde je istina u svemu ovom?